Čim kažemo pilates, odmah zamislimo onu veliku loptu i vežbe istezanja i naravno rekreaciju tela. A to je to, ja nisam znao ni šta treba da zamislim, ali dobro, sad mi je jasno. Znaš onu veliku loptu, da. Znam pa kad se na to sedne, istezanje, tako je. Da, sad mi je jasno. I kažu da je poznato da pilates poboljšava kondiciju i zdravlje i smatra se jednim od najbezbednijih načina vežbanja, što je eto vredno isticanja. Da, sad ćeš svakako više informacija čuti od naše Milice Rakanović. Da. Milice, Dragan baš nije upućen, ali reći ćemo mu da je cilj treninga veća gibkost, bolje raspoloženje, lepše držanje. Dakle, šta je prednost pilatesa i ko se sme da vežba? Može li Dragan? Ne. I zašto ne? Može. Može, dobro. Može, ali prvo da vam kažem da nije samo lopta asocijacija na pilates, ovo je stot pilates. Vidjet će sada i naši gledalci, ovde imamo mnogo sprava. Dakle, stot pilates je, a reći će nam to i Ognjen Tešić, instruktor stot pilatesa, šta je stot pilates i ko sme sve da ga vežba. Ja sam se u to ime danas i presvukla, vidjet ćete i mene, na delu kako vežbam stot pilates. Evo, Ognjene, kolege su rekle da je asocijacija na pilates lopta. E, pa nije samo lopta. Pre svega, dobro došli u The House Pilates Studio. Naravno da nije samo lopta, također od asocijacije na pilates jeste i samo da su vežbe disanja. U stvari, nije to The Stot Pilates metoda, jeste pre svega usavršavanje klasične metode pilatesa. Bazira se na nauci o principima vežbanja, kao i o znanju i rehabilitaciji same kičme. Jedna od bitnih stvari na kojima radimo jeste bezbedan i efikasan način vežbanja i to je ono čemu težimo zbog naših vežbačeva. E, ali ima dosta sprava? Da, ima dosta sprava. A nije teretana? Nije teretana i po tome se mi razlikujemo, po tome smo jedinstveni ovde kod nas, zato što uglavnom taj klasičan pilates metod se bazira samo na strunjači i osnovnim rekvizitima. I lopti. I lopti, da, a kod nas imamo sprave kao što je reformer, kao što možete vidjeti pored koji smo prošli. I imamo ovde isto spravu jednu koja se zove Cadillac. A nije auto? Ali nije, da, nije auto, da, ali je Cadillac. Tako i veoma je bitno to što kod nas mogu svi da vežbaju, znači bukvalno mogu da kažem da je pilates... I oni koji su povređeni mogu da će rehabilituju? Da, bukvalno je namenjen svima, od dece, žena, muškaraca, trudnica, starije populacije, kao i od osoba koje imaju neke teže, lakše povrede ili oni koji dolaze upravo na rehabilitaciju. Ono što je interesantno i zapravo ključ svega je to da vaše vežbače učite da primenjuju to u toku svakodnevnih aktivnosti. Naravno, u tim svakodnevnim aktivnostima veoma je bitno to naše držanje tela. Čujemo na svakoj strani, možete čujete loše držanje tela, puno sedimo, slabo se krećemo, da, kompjuteri. Pre svega je veoma bitno da to pokušamo da ispravimo i da naši vežbači budu pre svega zdravi i funkcionalni u svakodnevnom životu. Dakle, to su neke vežbe koje možemo sedimo se u toku... U čemu grešimo najviše, Ognjene? Grešimo najviše u tome prilikom, na primjer, sedenja, zaobimo leđa, spuštamo se dole, uopšte nisam leđa prava, slaba nam je funkcija stomaka, kao i mišići, nogu i zadnjice su veoma slabi. To su ti osnovni problemi koji dovode do bolova u donjem delu leđa, što je danas maltene svakodnevno u životu. Se neko žali na bol u donjem delu leđa ili u zglobovima. Dobro. E sad, žene, naročito najviše nosene kese, prtljage neke, šta možemo da kažemo u tom smislu? Jedna od bitnih stvari, na primjer, ako odete već u prodavnicu i napunite kese, pokušajte da raspodelite težinu tog tereta ravnomerno i da uhvatite kese sa obe ruke, da ispravite leđa. Jel to može biti neka vežba? Može da bude, da, naravno. Jedna od tih vežbi koje koristimo jeste da uzmemo određenu težinu u ruki i da hodamo, na primjer, po sali napred-nazad ili, na primjer, samo u jednoj ruci, a da telo ostane pravo. Dobro, da ne idemo liftu, imamo pešaka. Ne idemo, naravno, uvek. Uvek se trudimo da koristimo naše noge, više od lifta, od kola, biciklo, roleri, šta god, samo da smo aktivni, da se krećemo. Dobro, a hajde da ja budem aktivna, sad idemo na Cadillac, da vi meni kažete neke, pokažete u stvari neke vežbe koje možda mogu da se primenjuju i kod kuće, jer možemo pilates ove neke osnovne vežbe. Pre svega da imamo i osnovni pilates, pilates sa rekvizitima. Mogu da legnem ja? Da, može da legnem. Svakako, naravno, i pilates na spravama. Naprimjer, neke vežbe koje možemo da radimo u kući, dnevno da izvojite do 30 minuta. Primjer, jedna od tih vežbi jeste da legnete na leđe, stavijete noge u kolenima, ruke su uz telo, stopala da budu u širini kukova i pete malo bliže zadnjici. Sad kroz izdah samo podignete kukove u komadu. Udah, spustite. To. I lagano. Kroz izdah, gore, udah, dole. To je slobodno, možete ponoviš još
Dobro, to je neki broj ponavljanja. Neki da određuje znači, od 10 do 12 ponavljanja, bez izgovora može kod kuće. Naprimjer, još neka od tih osnovnih vežbi jeste da podigneš noge ko pod uglom od 90 stepeni u koleno, da ti kolena budu iznad kukova, to rebra malo da spustiš dole, to ti držimo neutralnu kičmu. To je, naprimjer, jedna vežba je samo da ostaneš u izdržaju. Aha, to je, naprimjer, najosnovnija. Naprimjer, možda ostaneš 15 do 20 sekundi, sasvim je dovoljno u početku i svakim danom ili svakim tim vežbanjem možeš da povećavaš. Dobro. Dobro. I, naprimjer, sad ako bi želela malo da zakomplikuješ sebi, hajde, to možeš, naprimjer, samo na izmenično. Jednu nogu da pružiš skroz, izdužiš to, hop, savješ, da možeš slobodno niže malo, to pružiš, da što je niže, onda je stomak opterećen. Što je niže, da, teže, stomak je opterećen. Dobro. To super, možeš da spustiš nogu. Dobro, hajmo neku sve vežbu. Da, od tih komplikovanih možemo da iskoristimo ovu spravu na koji se leži kadilak. To ovde, na primjer, opterećenje nam predstavlja ovi pederi. Dobro. Super, možeš telefon, ti ja pridružim. E, može, odlično, bravo, hvala. Sa obe ruke se uhvatiš, blizu ivice. To, super, stopala rašiže, ti bude u širini kukova. Dobro. Isto tako, kao da hoćeš da staneš na stolicu, ruke ti ostaju pružene. To. Ovako. To, da, i uspraviš se to. Odlično. Dobro. Još malo pređi stopalima samo. Eto, i sad probaj. Hop, dole. To i sad, na primjer, zastaneš, probaj se propneš na prste. To, spustiš pete. Dobro. I opet ustaneš. Okay. I opet ponoviš to. To. To, i sad ću još malo ti zakomplikujem. Hajde. To, ostaneš tu i sada prvo se privučeš, staviš ruke u laktima da privučeš telo ka šipci. Eto, super. Tako na prstima? Da, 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 gurneš se nazad. Dobro. Spustiš pete i uspraviš se. I ponovi još jednom. Aha. Jesam dobra u njene? To, odlično. To. Dobro. Super, to i lagano pustiš. Dobro. Ja, možemo još nešto ovaj da vežbamo na kadilaku? Možemo. Da probamo još neku vežbicu? Može, može. Ili ćemo na reformer možda ili bolje ovaj? Može bolje reformer. Može, hajde. Da, evo sad. Idemo na reformer, to. Još jednu vežbicu da pokažemo da kako izgleda reformer, taj toliko popularni, da. Dobro. To. Hajde, da vidimo. Super, to. To. Odlično. Ko više vežba pilates? Muškarci ili žene? Mlađi, stariji? Najviše vežbaju žene. Dobro. I imamo raznih dobi. Uzrasnih angrupa, da, dobro, šta sad radimo? Da, to može legneš na leđa opet. To, super. Pomeriš zadnjicu malo do ivice. Dobro. To, spustiš glavu ovdje između kućica, nasloniš ramena. Još dole, još to. Eto. Dobro. Super. To. Stopalima se odno, osloniš to petama. Utvar, raširiš. To, dobro. Da podušeni kukova. I samo probaš kroz izdah da pružiš noge, da se gurneš. Lagano skroz pružiš noge, se zategneš i udah vratiš nazad. To. Odlično. Dobro. Ponoviš još koji put. Izdah gurni, op to. I udah vratiš. To. Super, samo možeš dok se guraš, na primjer, guraš se. I desnu nogu da pučeš za sobom. Može, pružiš noge, eto, op to, spustiš, pa... Pa ja sam skroz dobra. Fantastično, to. Ja da čekam da krenem, da vežbaš kod nas. Da. Stvarno je ovo? To. Dobro. Odlično. To. Zaista je, ovo jeste način vežbanja koji... koji jeste vrlo efektan. Vrlo efektan, ali pre svega, sad mislim što te prekidam, ali pre svega zato što se mi trudimo da ispoštujemo te principe stot pilatesa. Znači, pre svega veoma je bitno disanje i položaj, odnosno pozicioniranje tela u samom vežbanju, a to pozicioniranje se odnosi na ono što smo pričali malo pre na svakodnevne aktivnosti. Ako naučimo da se kroz vežbu pozicioniramo, da postavimo naša rebra, lopatice, kukove, da to se postavimo u toku vežbanja, to kasnije možemo da primenimo i u svakodnevnim aktivnostima. Sastavni deo nas. Dobro, hvala. Ognjene, ja ću svakako ostati da završim ovaj trening, baš mi je prijalo. Eto, videli ste, stot pilates nije samo lopta, nego, boga mi, ispravi nije lako. Moram da priznam, studio. Evo, Dragan se već premišlja. Bio je siguran da će doći da vežba, a sad već kaže, pa ne znam, videću da nešto si odmahivao rukama, tako da, Milice, morat ćeš da mu pomogneš, ako želiš da ti se pridruži. Milice, ako me ti budeš vodila, evo, ja obećam, jedino tako. Ti si uslov da ja odem na ovo i da probam i mislim da stvarno može da bude dobra stvar i za razgibavanje, jeli, za održavanje linije. Sve to možemo dogovoreno. Da, super, hvala ti.